Ed jeste ljudi, dobrodošli u Minecraft preživljavanje, s vama Joyful TV ljudi, danas sam sam. Je, nema Luke iz jednog ogromnog razloga. Sad ću vidjeti koji. BOOM! Ono čudo tamo. Je, šta se bilo desilo? Znači, evo kako smo bili snimili epizodu, kako smo završavali ovu kulu ogromnu, ovaj svetionik. Međutim, dva puta smo morali snimamo. Znači, prvi put jer nismo znali kako durimo neke stepenice, pa nam treba neko vreme reći kao, ajde idemo iz početka, a drugi put je sve bilo završeno, sve je bilo ekstra i puklo snimanje. Da sam rekao Luke, ajde samo ću ja da upanem da pokažem što smo sve uradili, pa ajde da pogledate stvari kako igla ekstra. Evo kao da je fail, ne mogu da dolazim. Ozbiljno. Znači, mogu samo da upadam sa strane, tako? Ne sa strane, mogu da upadam, čekaj, mogu bi odavde možda. Ali da sad mogu samo odavde. Je, mogu bi odavde. Okej, okej, to je čudno, ne veze. Jer sam vidite kakve ekstra stepenice idu do gore. Ove bele mnogo, ove stepenice ljudi. Znači, bukvalno 1001 problem. Znači, ovo je katastrofa koliko je bilo zajebano. I nekako smo uspjeli i napravili smo ovde kao neku kulicu uništimo ovo, jer ovo ne treba. Možda smo trebali da podignemo ovo možda 2-3 bloka. Jer malo... Malo je malo, ali nema veze, može ovako, zadovoljavajuće. I sad možemo da vidimo sve baš lepo, evo tamo tu. Nema više učitavan čanku, ali nema veze. Okej. I sad vrlimo neki trigger, spustimo dole, da bi pešačili. Opas. Vidite kako, kako dobro. Kako X igla u stvari. I propravim na kraj, okej. Ajmo. I treba ovo se uništi. To se uvijek zaboravi. Zbog izgradnje. Okej, dođi vamo, bop. Ima još gore, mislim. Ja moram sad pokupim. Okej, ajmo. Da vidimo još neke stvari. Da, ovdje sam kao napravio neku ređicu, kao što ste bili vidjeli. Ovdje mi je jedan chest. Pun stvari. Yeah. Pun zemlje od kopanja ovog. Okej, može prođi. Treba mi baklje ovdje, ne može malo uglja, please, ili torčave, please. Treba nam baklje postavimo ovdje, pošto imali smo ogroman problem, svaki put kad smo spustili ovdje, i kad je bila noć, bila je katastrofa, bilo 5 creepera, pa znam, i 10 zombija, i 3 kostra koji smo sad povrli, ne veze. Okej, ajmo se sad kući, da još uvijek moram završimo ono, ajde sad kući samo nešto vam pokažem šta sam bio isto uradio. Ovo može se popuni ovu rupu onogo. Ovo je čun izgleda, e pa mogu popunim sad, daj. E sad ću lepo popunim ovo, da ne izgleda toliko bolesno. I ovo isto mi nervira, lajdi. Neka bude ovo, može izgleda lijepo. Nego smeta ovih gravel, neko izgleda čuno, kod je veštački. Može jeste što najgori. Ja pa ovo je katastrofa, ali ne, daj. Sredinom to može kasnije, okej, ajmo ko čin. Treba neko doći, ko čin, ovo smo spori. A pa uzme se konj, i on ti mnogo lakše. Okej, a što ste teo da uradim, teo sam pokusim ovo, da se ovo skloni i da prebacim ove svinje i ako možemo i ove ovce, ali teško ćemo ovce. Ali pre toga pokušim što sam bio uradio, opa, znači tamo kod chestova, odrađene su stepenice, stavio sam kao neko staklo ovdje sa sankcijom i svjetlom, mnogo lepo izgleda, mnogo lijepo, meni se sviđa barim, a bjelo staklo kao bude fora kao je sve ovdje bjelo. I stavio sam ovdje kao da znamo koji čest, tako što imam ove mačeve, kažu piletina je desno, piletina. Nema ovdje piletina, ali ima hrane, znači ovo je kao čest za hranu. Ovo kao sa barutom, to znači kao svašlice, ono, ono sad bi bacio koske, jaj ne znam, ali ovo, krompiri idu kod mene. I tako neke bi znači sve, e mogu da ubacim ovo sa staklom, jer mi iskreno ne treba, bum, i nemamo za klej. Da zaboravim. A dok, klej možu stavljamo, pa ovdje. Da ovdje možemo klej lagani. Prilike. Vidjet ću. Stavit ću ovdje sad. Okej, ajmo gore. Ne vidite još jednu stvar koju sam započeo. Da ovdje imam rupetnu, tu se treba napravim kao sa ovim pećnicama. Da bude ovako neko, nekako bude automatski. Da ja ubacim lupom item i ono uđe u njih 10 primjer. I ona automatski se vrati kod mene nazad. Ono ispečeno i sve to. Stavio se ovdje kao neke pressure plate-ove da mogu da izlazim da ulazim, jer prije je bilo ručko ovdje. To je bilo zajebano. Ovdje,
Krenuo sam da pravim moj tunel. Uuu, pa sve pozdravljamo, ekstra. Znači, napravimo tunel ovde. I kao da bude još neka kao soba za villagere isto kao. A neka bolja, kao neka fancy, kao. Neki bogati villageri, to je, to je far. Oni što imaju kao Rose ili Ljubiča sa šta god da je ovo. Odeće onu. Oni što radi sa magijom. Da, to ćemo da uradimo, sad da li ćemo snimati, to nemam pojma, ja znam da hoću to da uradim. U neko svoje slobodno vrijeme. Ovdje je sve normalno i sve ostalo je normalno, ja mislim. Trebalo bi. Bio sam još i malo kopao, ali to je što specijalno. Ok, amo, upao, upao je mrak. Ajde tamo da napravim krevete nove. Nadam imamo tamo, mrzme, morat ćemo da idemo mi do tamo, kako god, ali. Kad sam već tu, mogu napraviti se bar jedan krijev lagan. Ok, daj mi to, bup, fail, bup. Da, imat ćemo sad krevet u boji. To će biti ekstra. I ne bi, kad postavim tako tri belog, to je bele vune, mislim da ću dobiti samo beli krevet, ali tako nešto. Da, ima to budu jako čudno. A nema veze, ok. Spavao sam u baneru, nema veze. Ok, aj sad da uništim ovo. Da, teo sam ovo da uništim. Jer nam... Više i ne treba ako ćemo iskreno. Znači ovo može lepo sve da se pokosi. Nek se samo baklja vrati nazad pošto bit će novo mračno ovdje. Bum. Okej, ovo ćemo da pokosimo. Ovo ćemo sad skorije samo, ovo ću da prebacim te svinje. Aj, to ću sad uradim u stvari. Lepo prebacimo svinje. I bit će ono lagano. Sad ovo kako će popuniti nemam pojma iskreno. Znači probamo nešto. Probamo, čekaj. I ovo će se surišti. Bum bum bum. Okej. Pa ne trebaju nam ni ove stepnice ako ćemo iskreno. Lagano, samo lagano. Okej, stavit ćemo. Radit ćemo sad ovako, tu ima se popuni tu. Bum bum. I ovo ćemo samo ovaj deo sve popunimo. I eto, sad da li će imati dovoljno. Ne znam. Možda. Znači će imati. Trebalo bi. Please. Please. Please, nemam sveće, da ne moram da idem do dole. Ne imamo mi puno zemlje, imamo i tamo onim časom, daleko je sve to. Treba ići do tamo. Okej, neće biti dovoljno. I to baš pali, e ne, bit će dovoljno. Ili neće? Fail, oh. Oh, oh, i to jedna nam je ostala. Yes, okej. Znači, ovoga više nema, pa ovo bi morao da se uništi, ali neko ostane za sad. Sad treba ispod svinje. A da svinje mi treba Shango Wipe, ali ima Shango Wipe ovdje? E, imamo. Da ih prebacimo tamo u barn. Gdje je kapica ovdje? Neću držimo ovdje, gdje je kapica? Kapica skroz vamo. Šta? Ok. Znači što to znači? Lomi! No, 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 no. Svinje! Idemo! Ajdi! Ajdi! U trucu svi. Evo sad polako, polako i lagano, idemo do vamo. Možda samo nekoga skočiti da se popnem na ovaj chest par. Opas. Amo svinje polako i lagano. Trebam da jedem nešto, evo mogu jedem ovo stvari. Ok, idemo skroz do tamo. A već mi mora da pređemo most. Ako mora se pređe most, ovo će biti zajebano. Kako će prebaciti uliko svinje preko mosta? Treba mi ovaj konji sve prebacim, ali dobro, njih moram jedan po jedan, ja mislim. I da mislim ga morat ću stvarno. Jo, polako. Ajde, ajde, ne smije nijedna svinja da ostane. Ajde. Ide. Da se putujete. Ja mislim moramo pređemo most. Jer ono, bit će mnogo zajebano ako idu preko vode. E sad, kako će ovdje se izguriti, nemam pojme. A vidi ovu svinju, o, ne znam šta se dešava. Ja neću da idem. Ja neću da idem tamo. Neka kao svi guraju, aj aj. E, ne moram u stvari, most je skroz tamo. Jej. Super, super. Treba se napravi, svinje, svinje. Moram se napravi kao neki putić lepo, pošto ovako igla kao... Igla čurno, moram se napravi neki putić kao, a normalni neki, nemam po njegu. Od, ono... Nije pesak, ali... Bilo šta, može i kameni put, boli bi ovo. A samo se napravi neko da se spoji lepo sve. Ali prvo moram se skloniti na ove svinje. Da ih više nema tamo. Pa ću morati onak i ovce nekako prebacimo. Ej, i ovi su, gurajte ću da me gurajte, nemo, neću da budem ovdje. Evo, moću vas ovdje, ajde. Ajde, otvori se ti, otvori se ti i upadajte svinje vi, o, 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 nemo, upadajmo gdje, evo. Uiii, uiii, ajde, ajde,
Ajde, sve to! Evo, jedite! Jedite, nemam efekta, ali jedite! Bum, bum, yes! Evo, jedite, svinje, najedite se. Budite nahranjene i sve to. Smo dobili neke mini svinje? Jesmo! Jej, okej, okej, to je, a brege da. Imamo da još neke stvari. Upad imamo dosta vuda. To nisam znao. Imamo mi rakete. Ender Pearl! Okej. Evo, tamo iskoristim bar mi jedan Ender Pearl. Jedan Ender Pearl. Idemo do kuće. Uiuuu. Imam upanemo farmu što najgore. Ne, taman, može i ovo. I samo, opa. Da slomimo ovo. Znači, ovo nam više ne treba. Abobom, abobom. Znači, to nam ništa ne treba i sad te rekao, ovce prebacim. Ovce mi budu zajebane, jer su ogromne i bele. Moram neko da ofarbamo te neke ovce, da imamo više različitih vuna. To bi bilo ekstra u stvari. Okej, slavimo to. Odnete ništa se menja. Ovo polako se postaje sve u zeleno, kao što treba. E sad, ođe. Ja ako ovo slomim staklo s ovim pikom, dobit ću staklo nazad, što je... No! No! Isto je to? Okej, vratit ću nazad, lepo. Slomimo svo to staklo, što imam... Ne, isto je to, teo sam ove krompire da se najedem. Vidite kako lepo igla kada ovo sve poraslo i sve to. Ovo mi žao da lomim! A mi ne treba, imamo puno. Ja mislim ovdje pšeniti svega. Evo dva šteka tu, mnogo štekova ovdje. Imamo dosta, ne koristimo, to je loše, treba se koristiti, treba se pravi hleb. Ali ne, ne radimo mi to, bar napravimo neke torte ili tako nešto. Kes, e, stvari imam dobru ideju sa tim što ću da uradimo. Da, da, sad ću da napravim to. Ajde uradimo ovako, uzet ću, bam, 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 tri šteka, čekaj, uopapapap, a uopapapap, i uopapapap, bum. Stavit ćemo napolje kod barna, oprilike. Da, bit će ekstra fajn. Okej, treba mi te pšenice još malo. Please. Samo, please, dajte mi malo pšenice. Ajoj, čekaj, nećemo još sve da spavučemo. Ja lepo slavimo ovu kapicu. Idemo, vidi. Vidi. Sve. I ti isto. Gledajte me. Vidi. No. Gledajte me. Ajde, i ti. Svi. Uvijek mnogo, to je problem. Dakle, pućemo prvo ovu masu ovdje. Pošto ih je stvarno mnogo, ajajaj. Kad bi imao neke kao... konoplje. Jes konopac neki. Da i povučem, ali... mogu, ali jedan po jedan. Što je jako loše. Mislim se, kad bi bili kao pets, ali tako nešto ove. Ove ovdje samo. Da bacim jedan prl i oni se teleporti pored mene. Kao bi to bilo dobro. I olakšavajući. U, ne, otpala bi polovina. Ok, evo mi. Uvijem bar malo polovinu, okej. Idemo i dve svinje mi ostale. Treba malo šeti i svinje, to sam ja provalio, brate. Treba da se ostavi malo, malo ovaca, ne toliko, ali da se ostavi malo napolje, da bleje, ali tako nešto. Jer ovako gleda mnogo loše. Kad nema živog sveta. Ovdje, okej, ajde bro, ovdje, što su tako spore? Morate se gurati ko svinje, bre. Da se fajtate, ko će pre da dobiju. Da jebe. Najde ti postavljaj, šta čekaš? Šta čekaš? Aga polakos! A ide! Verujem u vas! Verujem u vas! Možete vi to! Sada mi znam, mogu da hodam barem normalno. A ide! A ide! A ide! Okej, daj da ih stavim. Amo tamo, u ovom ovdje delu. A ide! I ovamo! Parite unutra! Ajde, sve! Ja ovdje treba da se stavi zemlje. Ovdje imamo jedan problem. Jedan veliki problem, ali ne veze. Neko ne da sad bleje tu. A treba da se stavi zemlje ovdje, da. Ali nemam ni sunca. Ne veze. Če se smisli nešto, prilike. Ajajaj, će biti zajedno. Nije mi idemo, mislim da će morati njih samo nekako nas prati. Ali to bi bilo loše. E, da te ja sam stavim kao ovdje možda sa strane kao malo. Ali pomalo kao neke... kao kutije pune. Ovoga, da! Mnogo bolje. Nije mnogo, ali barem ono, okej je.
I gleda, okej. Još malo tudac. Ovako, da, ou, ou, vidite kako. Detaljnije je sad postalo. Čudnije, ali ekstra. Neko je svinje bleo da napravi, neka bu, neka. Neka žive svoj život. Okej, dođe ostala ruja vamo. Ovce! Ima unutra još ovca, tako. Jop. Neko, ovo će da ubijem. A ja moram sad ih ubijem što ne. A evo bit ću ih, jer što smetaju, a i ne trebam toliko ovce trenutno. Vinte! Nisam teo, morat ću tebe. No. Dajte neko ostalo od neka, blej. A vi doćete vam. Dođi vam. Dođi vam, dođi vam, dođi vam. A dođi vam. A dođi vam, dođi vam, dođi vam. Dođi vam. Je. I ti isto. Ne, neko ono, ne znam, ako se pokupi, pokupi se. Ako ne, neko ostane. I još uvijek nismo dali ni imena, pokupio se. Još uvijek nismo dali imena ovim igram golemima. Nismo glupi. Ne znam imamo name tagove, trebalo bi da imamo. Nisam sigurno, ne, ovca tamo, šta radi tamo ovca. A ide, idemo. Zajedno. Spasimo svet. Samo mi, smo te sjaji. Evo že ja pali brak, brate, ajde, požurite. Mnogo se spore. Brže. Čujem kostora negdje. Mislim da je ispod nas, što najgore. Jer ovdje ima kao neka... cave ispod, pa zato. Ovo hoće prolazi kroz zidove. Šta radi, brate, to? Sve hoće prolazi kroz zidove. Dobro. Vamo. Cijela ekipa, vamo. Okej, otvaram ja ova vrata. I idem unutra. Ajde. Svi vamo. Svi vamo, ajde, gurite si. Gurite si. Jes, stigli, jes. Opa. Opa, jes, eto ga. Ovce su zvanično prebačene, ajde spavamo. Lijepo, pao je brak, pa je zato. Gis, ajde, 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 bum. Okej. Ajmo kući da popunimo onu rupu. Vi svinje, ne znam šta radim, šta da vam kažem. Ali, plejte tu. I nemoj da umrete, bli. Bar gledam ne, malo ono, živahno, tako. Tako nešto kažem. Okej, ajmo da popunimo, vi ostanite tu, ne smetate mi toliko, tako da možete da ostanete tu, da blejite. Vi ste ovčice, blejačica, prilike. Nemamo dirta, nemamo zemlje, tako da sad će nabavimo, da li imamo u ovim čestima ovdje? E, ovdje imamo 4 gres, to neće koristiti, neće mi možda trebati kasnije. E, ovdje imamo još, please, yes, uvijek se nađe zemlje, nekako. Što je super. Je, ajde popunimo ovu rupu. Bum bum. E vidite kako je skoro još gotovo. Vidite kako sam rekao, mnogo lepše. Samo mi često smo se skinu, ali... Mnogo lepši gleda. Što je bitno, što je mnogo bitno. Ovdje bi još ispod ima crafting table, tako? Jep. To ga niko ne koristi jer ga niko i ne vidi. Ali, igla... E, vidite kako sam bolje, čistije neko. Moraju ovaj kablov sam se uništi jer... Smeta. A znam ja sad da je tunel, što je super. A mora rekao se napravi put do tunela. A ne onako da idemo preko redstone i sve to. Evo mi imamo i kokoški. A kokoške ću sam. Ok ljudi, ako je svi do ovog epizoda ostavite like, ljudi pišite u komentarima. Ocenite onu tamo zgradu. Nije zgrada, nego ovaj. Kako se zove? Kako se zove? Kako se zove? Kula, nidi kula. Svetionik, pogodio sam, jes. Znači, ocenite svetionik od 1 do 10, koja je vaša ocena? Igla kao lizalica, neko lizalica, nego ono kao candy cane. Candy cane. Ali igla je ekstra, meni se sviđa ono. Okej je, okej je. Tako da ljudi, vidimo se u sljedećem epizodu. Ćao!